Prijatelju, ali imaš ti vetropirku? Meni kažeš. Ima si ljutiš tebe. A? Ujebem ti sitno žito, istina. Ima si ljutiš, mene samo treba mama za vetropirku. A? Nemo se vređamo se. Da skinem i pantalone da ti pokažem vetropirku. Da vidiš da sam žensko čoravko jedan. Ništa ako nema vetropirka, mene ništa više ne interesuje. Mislim, na vetropirku najbolje dizelsko baj. Nekad i šaran divljak. Mislim, ja samo pitam. Nema, mislim. Nije problem. Izvinite, mislim, nemoj se ljutiti. Nemojte vi da se ljutite, molim vas. Neki gospodin sa krompirom me, kako da vam kažem, bacio na vas. Mene je strah zbog Jordana. On je juče primio vakcinu, pa je vrlo osjetljiv. Ništa, more. Nisam ja ništa ni osjetio. Nego ja se raspitujem za vetropirku.